A pre toga i najavljena tema, dokaz da ne postoji podela na muške i ženske poslove je sledeća priča, a kako vam ne bi puno otkrivali u kojim poslovima je reč i ko je vičan u njima, mi odmah idemo do naše Milane Korgić koja će nam sve otkriti. Da, Milana, vidimo da si u nekom poslu, jel tako, nešto radiš i mi bismo pomislili da je taj posao vezan, vidimo da je tu neka kanta, pa pretpostavljamo da je to neki muški posao, ali ti ćeš nas obradovati i reći da je tvoja sagovornica žena. Da, kolege, ne samo da ću vas obradovati, svakako vas obradovati hoću, ali nadam se da vas neću iznenaditi, to je sigurna sam, zato što nije neko iznenađenje da mi žene kada hoćemo možemo apsolutno sve da radimo, pa tako i da obavljamo čak 70% poslova od početka do kraja izgradnje jedne kuće. I mi smo čuli da to upravo ume jedna Rumenčanka, odnosno jedna žena iz Rumenke. I pretpostavite, pošto ona mene već sad uposlala da smo mi nalazimo ovog jutra na njenoj adresi, Ivana Agbaba je moja sagovornica. Ivana, dobro jutro. Hvala što pošto ste nas pustili u vaš dom ovog jutra. Hvala i vama što ste došli. Evo, ja pokušavam sada, mi smo tu ko Bekaton, je li tako? Šta radimo mi sada? Pa ništa, krenuli smo od popravke posle dece, naravno. Uvijek ima posla za ko hoće. Tako je. I sada možemo dalje da idemo, znači, što bi ja rekla, prema kraju. Ajde da vidimo kako ovo odradimo. Ovo si super bacila pesak, je sad, znači, ovaj... Znači ovako, je tako? Tako je, tako je. Malo imamo čekića, znači što bi je rekla. Tako je. I ovako. Ivana, šta vi još znate od ovih građevinskih radova da radite? Ja sam čula 70% gradova od početka do kraja. Da čujemo šta se znate. Pa znači, ajmo ovako, pošto se uvek kreće od temelja. Mislim, u stvari, prvo kopanja, znači od lopate, znači, pa onda idemo vezivanje armature, pa naravno beton ide, pa onda idemo lijemo stubove. Šalovanje do duše, ne znam, pošto šalovanje stvarno mi je malo komplikovano. I možemo kažemo da je to najteže? Pa nije najteže, ali meni je komplikovano. Znači, nisam baš toliko izgleda uspjela u tome. A polako ima vremena. Pa ima, naravno, idu tek sad, tek počinju građevinski radovi. A šta je od svega toga najteže? Košuljice, ručno. Da, ručno. Znači, ne pričamo o mašinskoj, nego ručno, zato što stvarno, kako se zove, treba lopatati lepo. I naravno, kičma je savijena u dosta nezgodnom položaju, barem u mom slučaju. Tako da sam kukala na ljudi dana posle košuljice. Ja sam čula da ste vi prebrodili strah od visine delimično, tako, zbog ovih radova? Delimično, da. Strah znam i da sam dobila od kako sam se ugojila. Ranije ga nisam imala. I tu izgleda kilaža odigrala svoje. I međutim, uz pomoć strahinjenog strica, muževog, tako je, natero me je čovek, mic po mic i polako sad mogu i na merdevine. Ovo dođe kao antistres terapija, je li tako? Ovo jeste prava antistres terapija u kojoj uživaš. Da, jel uvek pitamo građevinare, odnosno oni koji obavljaju građevinske radove, kako vi po suncu? Jel ovde padne sunce u jednom momentu? Naravno. Vi uživate u tome? Pa dobiješ boju. Imam lepu, prirodnu, salarnu. To je za gratis. Ono što, evo, ovaj beton, tako da ćete vi sad da mi pomognete, kako ovo, ovako? Tako. E, dobro. Treba još malo. E, i ovamo treba, znači, naravno, pjeska još. Dobro. Ovaj deo mislim da ne treba pjeska. Dobro. Ivana, kako, evo ono što nas zanima, sve gledajte, evo dok vi radite, nam kažete, kako se jedna žena zainteresuje za građevinske poslove? Kako to počinje u vašem slučaju? U prevodu, tata mi je bio radan čovek. Znači, i on je voleo te neke poslove i radio je jedno vreme i na gradilištu. Od malena? Od srednje škole, tako, posle srednje škole? Nije jadan imao ni srednju školu. A ti kada si počela sa radom? Od Udaje, tačno Udaje. Znači, Udaje je bila ta koja je pokrenula to sve. I međutim, naravno, standardni život, nemaština. Vi ste zapravo živjeli pre Rumenke u Veterniku, je li tako? Tako je. I možemo da kažemo da počinjete da se bavite građevinskim radovima možda iz nužde, je li tako? Da, najverovatnije. Kako kreće ta priča? Kako je bila ta kuća u Veterniku? Pa, to je malo duža priča, ali ajmo nekako ukratko da sročimo. Udaš se, nemaš ništa, kuća se sruši u jednom momentu, sva sreća u tom trenutku, nismo bili u kući, inače da smo bili, ne bi od nas bilo ništa.
ne bi se danas družili najverovatnije, jer cijela kuća je bila pala. Još to, prvo je krenulo onda od lopate čisti. Da kažemo da vi u tom momentu imate Sanju, tako jedno dete? Ne, tada sam bila trudna. Tada sam bila trudna, znači sa Sanjom. Međutim, to se desilo što se desilo. I tu je krenulo, međutim, pošto, kažem, eto, u ruševini nastavljaš da živiš, ali bukvalno mogu reći ruševina, nastavljaš. Znači, nema struje vode, tako? Ne, kuća je pala. Nema i raščistiš još, pogotovo to je bio zemljani taj plafon nekada, što mislim da se to zove katarava, nisam sigurna, ali ajmo stručno. I vi krećete u posao? Tako je. A najveći deo je bilo to, pošto najveći deo sa Sanjom, kad se rodila, malo težak deo. Dobro, idem dalje. Važno da sam izgubila. Ali problem je bio u tome što je Sanja bila bolesna. Jeste. I međutim, vi ste više u bolnici nego kući i dolazi do toga da birate bukvalno ili će vam uzeti dete, jer nije mogla, iskreno, ona nije mogla u toj kući ostati. Ili ćete nešto uraditi. I onda smo pozajmili pare i mic po mic išli. Muž je na početku govorio, idi, ti si žensko, to nije za tebe, ali ja sam bila tvrdoglava, uporna da mu pomognem o tome i on je mene polako puštao. Dakle, muž je velika podrška. Ogromna, ogromna. Sad ne mogu da se pohvalim u najboljem svetlu. Mi vidimo da vi ovdje imate i pomagače, neki su se sad i probudili. Tako je. Kako vi organizujete cijelu porodicu? Pa, lepo. Suprug uglavnom i nije tu. Tako je, vozi kamion, tako da... Dakle, vi ste i mama i tata u nekim momentima, je li tako? Da. Sanja, evo Sanja, kao najstarija, hoćemo te pitamo kratko nešto. Sanja, ćeš doći da nam kažeš nešto. Evo, i tvoj brat se kratko probudio ovdje. Samo da ovdje dođeš do mene, da ja uzmem ovaj mikrofončić, da te pitam nešto. Ajde, reci nam, kako ti pomažeš mami? Pa, ništa, samo čuvam brata i sestru. Jel joj zajedno doprinosite šljunak, behaton ili pomažete? Da. Uglavnom ona to sve može i sama, jel da? Da. Što kažu komšije za nje kad je vide da ovako radi? Pa, pohvale. Pošto redko ko vidi ženu koja radi. A onda je pohvala. Je ti mama idol? Kad ovako radi. A nije, ja idol. Pametno, ali se ugledaš ovako da isto budeš vredna i radna, jel tako? Pa, da. E, dobro, dakle, hvala ti, Sanja, da vas pitamo kratko, da nam kažete, vama cveće ne uspeva, to sam čula. Ne, to je, koda sam poslala. Ali vi ste našli način da imate cveće u svojoj kući. Naravno, naravno, pošto pravo neće nikako, čak ni kaktus, tu sam veoma loša, ali sam eto napravila meni, pošto ga volim na ovom jednom zidu, sa bibercrepom i pomalo kamenčićima i naravno tu su mi kamenčići koja su mi uspomenu u onoj saksiji, a to je moj odlazak prvi na more pre, eto, čak skoro 3 godine, eto, tako da... Ivana kaže da kada završi, kupujete novu kuću ako sve ovdje završite, ili tako se radi? Joj, ako Bog da, znači da uspemo, mislim, ja bih volela iskreno, jel... Ovo je meni uživancija da radim. Ajmo samo za kraj da pošaljem ovakvu poruku svim ženama da kažemo i muškacima da nema podela na muške i ženske posle. Nema, nema. I ja verujem da ovo sve jedna žena može samo neko... Evo, ja se nadam da ću uspjeti i sa vama da stavite vaš prvi behaton i da ćete zavoleti. Zaista posle toga vidite vaš rad koji ćete ceniti. Ivana, hvala puno na ovom razgovoru. Mi ostajemo ovdje malo i ja da pokupim neke građevinske cake od Ivane. Tamo treba nešto da uredim u dvorištu, da budem sama svoj majstor, a i da antistres terapiju imam. Senka, Ivana je rekla da možda otvori svoju radionicu pa dođi zajedno da s nama ovdje provežbaš i Milenko ti dođe da se podsjetiš ako si zaboravio neke građevinske radove. Toliko za nas za ovo jutro. Prijatno iz Rumenke. Prihvatam poziv, da. Svaka čast Milaninoj sagovornici, eto, žene su sposobne, bukvalno za sve. Sa zadovoljstvom u društvu lepih i vrednih žena i da, veliki pozdrav za Milaninu sagovornicu, čitavu njenu porodicu i Milanu koja je ovako dobro prenela i taj deo... Prosto ti dođe da radiš taj posao. Prosto ti dođe da radiš, da, i to da se, kao što je rekla njena sagovornica, da prosto poslovi se ne dele na muški i ženski, eto, može na jedan kvalitetan način da se, da i jedna žena bude u muškom poslu.